Dobro, posle smo završili, malo je duže trajalo nego što sam ja to očekivao, ali bitno da je Filip ovde za stolom danas. Mislim da smo imali dugi, ali korektne razgovore sa Slobodom i na kraju našli smo ono što je za današnje vreme i ovo tržište optimalni uslovi da bismo omogućili Filipov prelazak u Crvenu zvezdu i da bi se njegova karijera nastavila uzlaznom putanjom. Neminovno je da je Filip bio želja šefa stručnog štaba i naše je bilo da mu omogućimo igrača tog kvaliteta i tog tipa da bude u Crvenoj zvezdi. Pa da, ja sam, kao što sam i govorio par puta u medijima, sa mnom se najlakše dogovoriti. Znači, sa Slobodom su pregovori bili teški, ali na moju sreću završili su se na najbolji mogući način. Znači, jedan od mojih snova je ostvaren, obuću crveno-beli dres, a ja se nadam i drugi moji snovi da će se ostvariti, a to je da sa Crvenom zvezdom podignem neki pehar. Ovdje kamera. Kao što je generalni sekretar i najavio, dres sa brojem 17. Pa da, istina je da sam odložio odmor, ali teško da ću ići sada neki odmor jer pripreme počinju 10. januara i već posle Nove godine ja ću morati da se spremam i da spreman dočekam pripreme sa svojim novim klubom. Pa istina je to, ali ja čim sam zadužio ovaj dres ovde sa brojem 17, to znači da se ne plašim izazova i znam šta me čeka i uradit ću sve što je u mojoj moći da poboljšam Zvezdinu efikasnost u narednom delu prvenstva. Znam da je nosio Nenad Milijaš kad je došao u Crvenu zvezdu, pa razmišljao sam, raspitivao sam se za Zvezdinu devetku, ali u konsultaciji sa ljudima iz kluba znam ko je nosio Zvezdinu devetku i znam šta ona predstavlja, tako da mogu ovako da kažem da je to jako težak dres, sa obzirom da ja tek dolazim u Crvenu zvezdu. Prelazni rok je u ovom trenutku završen za Crvenu zvezdu. Odnosno, bit će sutra da promovišemo još jednog igrača. Kada predstavimo Maksimovića. A šta će biti do 8. februara, ako se nam ukaže prilika neka baš onako dobra, a prodaja bude išla kako treba, to je to. U ovom trenutku naš budžet je takav kakav je i ovo je ono što smo hteli. Zato smo ga i završili 10 dana pre početka prelaznog roka. Da, pa istina, igrao sam na bočnim veznim pozicijama, ali stvarno ne znam šta da ti kažem, nisam obavio razgovor sa trenerom, tako da kad budem popričao sa njim, onda mogu da ti odgovorim na pitanje. Filipe.